Šta nas to ovog leta očekuje u Beogradu? Znamo da Beograd leti nudi dosta zanimljivog sadržaja. Ono što sigurno vas najviše zanima jesu otvoreni bazeni i tu je naša gošća Tamara Perović, sportski sekretar ispred bazena Tašmajdan. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Dobro jutro još jednom vama i vašim gledaocima. Hvala vam puno na pozivu. Drago mi je da možemo zajedno da porazgovaramo malo o dešavanjima na Tašmajdanu i o naravno predstojećoj letnjoj sezoni koja je evo ovde ispred vrata. Samo što nije počela. Kada očekujemo zvanično letnju sezonu Očekujemo uskoro. Ne mogu, nažalost, da kažem u ovom trenutku precizan datum, obzirom da mi u prethodnih mesec i po dana izvodimo radove na kompletnoj zameni bazenske tehnike, tačnije pumpno-filtarskog postrojenja i merno-regulacione opreme zatvorenog i velikog otvorenog bazena, što će svakako garantovati jedan mnogo, da kažem, veći i bolji kvalitet same bazenske vode za sve naše korisnike. Tako da se nadam da će sezona da krenu narednih nekoliko dana i o tome će naši sugrađani korisnici biti blagovremeno obavešteni putem sajta www.tašmajdan.rs i putem Instagram profila tašmajdan.bg. Znači, radovi se privode kraju, je li tako? Radovi su u završnoj fazi, tako da eto, očekujemo, kao što sam već i rekla, od narednih nekoliko dana da ugostimo naše drage sugrađane korisnike. Da su Beograđani već zainteresovani i zabrinuti zašto ne mogu da se kupaju, pogotovo sada kada su topli dani. Dolaze da se raspituju. Nisu zabrinuti, ali su nekako onako uzbuđeni, jedva čekaju da krene sve to. Imamo i dosta telefonskih poziva, e-mailovi nam stižu kaće, da li će biti besplatne propusnice. Da, tako da eto, sve nekako onako pozitivno je. Šta nam pripremate za ovo leto? Šta će sve biti od zanimljivih sadržaja? Šta očekuje ne samo Beograđane, već i one koji se budu našli u to vreme u Beogradu, pa malo požele da se rasklade? Sezona, znači zvanično, bazen se otvara, blagajne bazena se otvaraju u 10 časova za građanstvo i zatvaraju se u 19 časova. Građani koji budu imali besplatne propusnice, oni će moći da se kupaju besplatno u periodu od 12 do 19 časova. Takođe imamo mogućnost, na primjer, jutarnjeg plivanja koje božanstveno leti. Znači, onaj ko bude kupio kartu za zatvoreni bazen može da iskoristi i da se okupa i na otvorenom bazenu, što je zaista, evo, preporučujem svima, zaista jako lepo. I između, znači, to je do 6 do 9, a između 9 i 10 sati imamo program, uglavnom je za dame, Aqua Fitness. Tako da je to jako onako interesantno i lepo. Bude puno devojaka, žena i tako da je lepo ste vi to osmislili, ali verovatno naše gledalce interesuje da li će cena ostati ista kao i prošle godine ili se to nešto menjalo, da li će imati neko pogodnosti za ulaznice? Pogodnosti? Pa u smislu ovih besplatnih propusnica, da, kao što je grad Beograd, da, i ove godine odlučio da eto izađe u susret svim našim sugrađanima i korisnicima. Ko ima pravo na to? Imaju pravo svi oni koji imaju prebivalište na teritoriji grada Beograda. I onda oni mogu da odu sa bilo kojim ličnim dokumentom u bilo koju opštinu i preuzmu na licu mesta propusnicu koju mogu odmah da koriste na svim bazenima. Ta propusnica, za koliko važi ta propusnica? To je znači jedan ulazak, jedan dan. Znači, svako ima pravo? Svako ima pravo, da, ali prosto to je sezonska. Procedura, da. Da, sezonska. Znači, do kada traje otvoreni bazen, do tada im važi propusnica. S tim što mogu da uđu sa tom jednom propusnicom dnevno na jedan bazen. Znači, ne postoji starosna dob? Svako koja ima prebivalište na teritoriji Beograda može doći sa ličnim dokumentom u opštinu, matičnu, je li tako? Pa ne mora da bude matična, može da bude bilo koje, makar je tako funkcionisalo prošle godine. Znači, bukvalno bilo koju opštinu mogu da odu koja im je najbliža i da izvade na licu mesta, to koliko znam, jako brzo ide, tako da eto, neće biti problema, kao što nismo ni imali problema prošle godine, iako se očekivala, da kažem, velika, uslovno rečeno, navala ljudi. Bilo je gužve, ali sve nekako bilo onako i po propisima i svi su bili zadovoljni, sve je prošlo kako treba. I želala bih samo još da napomenem, da se nadovežem vezano za ovu
kako ste vi negde spomenuli u toku našeg malopređašnjeg razgovora, rekonstrukciju, nije rekonstrukcija, nego je prosto jedan veliki poduhvat koji smo napravili. Nakon 20 godina su zamenjeni ti stari, prastari filteri, tako da oni su automatski bili vezani i za rad zatvorenog bazena. Danas je krenuo, odnosno nastavio sa radom i zatvoreni bazen u standardnim terminima, tako da svi oni koji žele i pre posla da se osveže, znači jutarnje plivanje od 6 do 9 i ono dnevno, takozvano od 12 do 18 časova, dobrodošli su na naše plivalište. I želela bih takođe još da spomenem, svi oni koji budu došli, koji nisu bili zapravo tu i nisu mogli da dođu prethodnih meseci i po dana kada su se radovi izvodili, moći će da vidi i neke promene. Kada se uđe iz Beogradske ulice, znači više nisu ona vrata koja su stajala tamo dugi niz godina, sad je onako jedan prelep ulaz, elegantan, modern, onda kada se uđe u same prostorije plivališta, vidjet će i sređene i holove, i slačionice, i toalete, i prosto onaj jednu onu prostoriju gde se mogu preslačiti, tako da sve smo to uredili u cilju, da kažem, poboljšanja kvaliteta kompletnih usluga i da eto prosto našim korisnicima bude ugodni boravak kod nas. Znam da je leti dosta zainteresovanih posetilaca za otvoreni bazen. Interesuje me imali onih koji dolaze na zatvoreni bazen. Kako da ne? Kako da ne? Tašmajdan je uvek pun. Tako da mi zaista nemamo problem sa tim. Hvala Bogu, radimo punom parom i tek ćemo da radimo kako treba. A kada je najposećenije? Ajde ovako, ako ćemo da pričamo o građanskom, znači o rekreativnom plivanju, bude jako puno ljudi, na primjer u onom jutarnjem, pre posla ljudi dođu, između 7 i 8. A što se tiče onog perioda od 12 do 18, pa oko između 4 i 6, opet negde posle posla, bude onako krcato. A što se tiče otvorenog bazena, puno i uvek. Puno i uvek, zaista imamo onako baš veliki broj ljudi. S tim što je, moram da napomenem, za svaki slučaj, mi imamo taj jedan ograničen broj ljudi koji mogu da budu u istom trenutku prisutni na bazenu radi bezbednosti, mislim, i njihove i naše neke sigurnosti. Pretpostavljam da ste i time dosta posvetili pažnju. Kako da ne, kako da ne. I prošle godine, recimo, su bile neke situacije, da kažem, sporadične i retke, ali da ljudi prosto ne mogu da razumeju da mi, mislim, da mi njih nećemo da pustimo. Mi kažemo, ne možemo da vas pustimo, prosto to je to. Dostigli smo neki plafon i eto. Da li ima još nešto zanimljivih sadržaja što biste voljeli da najavite ovom prilikom, ono što će očekivati sve one koji budu rešili da leto provedu u Beogradu i baš na vašim bazenima? Ajde da ostavimo to, nek bude iznenađenje. Do tada da iskoristimo priliku da ih pozovemo. Naravno da ih pozovemo, dobrodošli. To će biti uskoro. Jeste, bit će uskoro. Mi ćemo svakako istog trenutka kada budemo imali taj tačan datum obavestiti naše korisnike putem sajta i putem društvenih mreža, tako da će oni moći da dođe na vreme. Mi ćemo doći da propratimo kako izgleda. Hoće li biti to neko svečano otvaranje, pošto je sad završeni radovi, pa bit će malo u novu ruku. Nije to možemo nekad to i da osmislimo. Eto, dala sam vam ideju. Dali ste mi ideju, da nije loše. Tamara, ja vam se zahvaljujem što ste odvojili vreme, što ste se probudili ovako rano i bili naš gost.